je slučaj Gorice Janteren, vrlo čudan. Srogorka po roditeljima, rođena u Peći, iz Karićeve, čini mi se, grupa, bili su... Ne, da, bila sam, ali... Da, tamo, ona je Snaja Odorovačka, zove me, moj učenik joj dao preporuku da me pronađe, da ja idem sa njima tamo. Dogovaramo se, ona kompjuterski vrlo pismena, ja polupismen kompjuterski, ona ume ovo, ona ume ono, ona radi s aparatima, ja ne umem. Nalazimo se, ja jedno mogu, ona drugo može, jedan drugom smo potrebni, na terenu smo kiše, sneg je čak bio i tako dalje. Iz nekih sela nas je kiša vraćala, neće aparati da rade kada je kiša. Tražimo puste kuće, redko koje puna, gde ima ljudi. Tražimo, snimamo, pazimo da pod ne popusti, da ne propadnemo dole. I ona fotografiše, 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 gleda, pa ponovo gleda. I to traje, ne predugo, ali za nju predugo, za mene tako povremeno. I onda smo zatim u gradu, Pirot, pa šta da najde u Pirotu, pa ne može da najde mnogo što. Pa ide ponovo da idemo u ulicu Ćirila i Metodija, ide ponovo da gledamo onu crvenu kuću tamo, gde su preko puta Pedagoške akademije, da vidimo tamo šta ono beše, pa ide ponovo ovde, ide ponovo onda i tako dalje. Jedna ličnost koja se sjajno usmerila, dobro obrazovala, radila, uradila. Ko je očekivao od jedne Crnogorke iz Peći da radi ovo za Pirot, ne samo za Pirot, za Dimitrovgrad i za čitav jedan deo balkanskog, mali jedan balkanski krug ovde je obišla i uradila.